Šta nas to očekuje u novogodišnjem vikendu? Ima ljudi da popadaju kad te vide. Dakle, republika.rs i Srpski telegraf imaju ekskluzivno pravo da prvi vide sve ono što će moći gledaoci Pinka za novogodišnji jutarnji program. Dakle, petak, subota i nedelja, 29. i 30. i 31. decembar, kao i 5. 6. i 7. januar, dakle, Badnje jutro, Božić, biće u posebnim mojim kreacijama, tu moram da izdominiram u potpunosti, biće nešto avangardno, nesvakidašnje što se očekuje od mene. Znači, znaš šta, neće biti sigurno, neće biti jednostavno, neće biti, a kako oni kažu, svedeno. Ne, mrzim svedene stvari, te svedene su mi došle glave. Znači, od tih svedenih mi nesvedene, odnosno mi avangardne, ne možemo da dođemo na red. Znači, svedeno neće biti, skromno, ne nikako, skromno ništa ne podnosim. Ništa od toga, bit će sve veliko, mega, giga, sjajno, galantno, široko, to je Jovana Jeremić, bogato. Kako uopšte pronalaziš sve te kombinacije? Na koji način se odlučiš i kažeš, e, ovo je Jovana? Pa, imam prvo savjetnike, imam dosta devojaka koje brinu o meni, a najviše moja Maja DDK, koja inače su i njene sve haljine, ona meni kaže, Jovana, skini to! Moraš da izgledaš skupo. Da bi ulovila bogatog, moraš da izgledaš skupo. I ona je to meni pričala pola godine prethodno i stvarno ovi majini recepti mi doneli top novog frajera. A šta on kaže na tvoje kombinacije? To je jako dobro pitanje. Vidi, on je mnogo ovako veliki džentlmen i voli mene da vidi u tim kombinacijama damski. I imao je tu malo mi je sugerisao 2-3 puta, u smislu ne voli da budem preterano gola. Znači, određuje dužinu suknje? Pa, sugeriše. Zamoli me da to ipak bude nešto što je seksi, jer on obožava ultra da budem seksi, ali da ne budem vulgarna, nego seksi, provokativna, ali opet dama. I u pravu je. I on me je dosta korigovao u ovim prethodnim mjesecima koliko smo u vezi i kao što vidiš, ja stvarno izgledam nikad bolje. To je malo i zbog njega. Da, ali jer ja želim da on bude ponosan na mene. Meni je važno da i on bude srećan zato što sam ja njegova žena. I ono što moram da kažem, sad na stranu haljine, na stranu detalji, modni detalji, tvoja figura je doživjela vrhunac. Da li je i zato Dragan zaslužen? Jeste, kako nije redovan seks. Doručak, ručak i večera. Dobar je Dragan, odličan je, mogu da ti kažem. Super, super, super. Naravno, seks, to se podrazumeva. Ali zdrava ishrana i puno treninga. Ja treniram svaki dan, imam treninge, jako vodim računa, ali pored seksa i pored vođenja ljubavi, pošto nemam seks, ja vodim ljubav jer Dragana volim, gdje je Draga najviše mene podržao? Da smršam. On je dao vetar u leđe da treba da smršam još 3-4 kila da bi bila, kako, kako je rekao, praćka i sajla. On je meni rekao, ti ćeš biti još lepša ako skineš još 3-4 kila. Ja sam rekla, kako? Kaže meni, ovako. I onda je on dosta uticao na moje jelovnike, pored Ane Petrović, i vodi računa. Uputio me na taj kalorijski unos koji ne smijem da pređem i svaki dan šta moram da potrošim. I stvarno sam smršala 3-4 kila već. Ali najvažnije je da sam se redefinisala, to ono što si ti videla. Da, znači tvoja figura je daš, onako kako sam rekla, doživjela vrhunac. Sada. Da li Dragan to može da isprati? To je jako bitno. Trudi se. U svakom smislu. Nemoj da sumnješ, previše dominantan. On prati čak i ovaj razgovor, iako nije sa nama. On je veliki brat u svakom smislu. Znači, on je aminovao sve ove kombinacije. Jeste. I rekao to je to. Jeste, i da ti kažem, ova kombinacija je njemu bila jedna od omiljenih. Neke od ovih haljina je trebalo da obučem i na svadbu njegovog sina. On je sve prvo video i odebrao je ono koju sam ja nosila sa ukrštenim ramenima i nju ću nositi isto za novu godinu. A dvoumio se između te i ove. Ova se, na primjer, njemu jako dopala. Aha, znači i još da nam otkriješ samo gdje ćete ti i Dragan u novogodišnjoj noći, imate li neki plan? Da, idemo sa prijateljima. Da li će biti skriven? Ne, ili sve javno, čak ćete nas i vidjeti. Znači na javnom mjestu. Na javnom svom mjestu. I samo me zanima još da li je Dragan video naslovnicu Srpskog telegrafa i da li je obavješten o tome šta ga čeka sa tobom u životu. Da, i ne buni se, kaže on meni naravno ljubavi. Ja već unaprijed sve potpisujem.